I pa svima cukopsi, dobrodošli, danas otvaramo broj 3 Adam. Ja, ljudi! Danas otvaramo broj 3 Adam kalendara i on je zlatan, tako da možda to nešto znači. S koje je ovo sve strane? Aha. Evo ga. Srculence! Ljudi, srce sam dobio, ali to nešto znači. Vidite šta sam dobio. Sad ćemo da ga testiramo. Evo ga, šta je bilo? Deda Mraz u nekom srcu. Tako da sve je okej, sve je dobro i dobro i ćao.